Znate, moć je čudna stvar. Treba budete zaista jako utemeljen ili da imate neku crtu duhovnosti ili intelektualizma, da ste kontemplativni tip, da umete da se osamite, da vas to ne bi udarili u toliko glavu. Znate, koštunici možemo da pričamo i dobre i loše strane. Ja pamtim one dobre i volim one dobre koje mislim su mnogo značajnije za državu nego one koje su možda bile manje dobre. Mnogo stvari ne možete da mu oduzmete, ali jedno nikako to je da je odnos prema vlasti i prema politici bio relativno zdrav. Dakle, tu sam na vlasti, borim se najbolje što mogu, sutra nisam, doviđenja.